ministri, teška su vremena. Žao mi je prvo da se izvinem, jel da, žao mi je što sam neki od vas morao da cimnem sa vaših godišnjih odmora, ali ekonomska kriza svetska je najzad došla i kod nas. Teška su vremena i morao sam da sazovem ovu vanrednu sednicu. Što baš na starom planu? Pa, mladi kolega ministre, vidim da ne znate, čovek sa brda mnogo više vidi nego čovek, na primjer, iz polja. Tako da možemo da ovo nazovemo, na primjer, nov početak na staroj planini, tako nekako to gledajte, nije ni važno, mislim. Neki novi marketinški slogan. Koleginice, čuo sam vas, to sad uopšte nije nikakav marketinški slogan, nego da vam kažem, mi smo se danas ovde našli, jer moramo celom svetu i našoj javnosti da pokažemo da smo spremni. Jel mi možemo da dobijemo ti viski? Nema viski, odmah da vam kažem, kolega, više. Ja prvo što sam uradio od kad sam dobio ovaj novi mandat i poverenje je otpustio sam tog gospodina Kellnera koji je zarađivao preko 12.000 prosečnu platu. On je prvi bio na spisku i to je prvo što ćemo da uštedimo. I sada očekujem da mi kažete za sledeću fiskalnu godinu kako možemo da uštedimo svaki dinar. Predlozi. Izvolite. Evo, ja bih da se mi svi solidarišemo s narod koji već štedi, da mu je teško i da ukinemo neke ministarstva, da ih zbijemo, recimo, 3 u 1, 2 u 1, razumeš? I mi da zbijemo redove, da malo više štedimo. Hoćeš bliže do ovoga? Ja se slažem. Evo, hajde da krenemo od vojske i policije. Šta će nam i vojska i policija? Da je bar to u Engleskoj. Nego ovde kod nas i nas oružje. Sad, bitno da li je plava ili zelena uniforma. Onako rata više neće biti. Ja sam za... Šta ti hoće da kažeš da ukinemo moje ministarstvo? Da. Šta te briga, dođeš kod mene, budu savjetnik. Bićeš ministrov savjetnik. Pa to ti još bolje, nema odgovornost, velika plata. Mi se čujemo telefonom, ne moraš i da dolaziš. Isto. Da isto je, kolega, isto. Evo i to pravosuđe, ja bi to lepo stavio tu zajedno sa vojskom i policijom. Sve u policiju? Kadija te tuži, kadija te sudi, policija te apsi, sve da bude jedan ministar da bude, što da ne. Meni se to već... Evo je kultura, na primjer. Mene to... To nam je rak. Da, mislim, to pozorište, te bioskop. Pa to da je sad nemale. To je to mračno, strašno. Pogledajte taj grad. Pogledajte na primjer to. Kako je to divno. Šareno, ružičasto, lepršavo, zar ne zajedništvo, svi se vole, svi se poštuju. Pa to je divno, meni se to najviše sviđa. Kolega ima nešto da kaže. To je lepo emisija. Da se vratim, samo kad on je odozgo, pa onaj silazi u onoj frulu, veliku što ima. Također šta sam ja htio da vam kažem, da baš sam nešto gledala, taj exit isto. Da, odnosi. Guča. Guča, da, evo vi puno para. Dobro. Najbolje bi bilo to da se spoji. Ja mislim, sve da bude u Beograd. Da se sve to napravi na Ušće u Beograd. Može, na Ušće. Ja sam baš bio na Ušće nekoliko puta, jednom ranije. Ja sam pred 20 godina počeo da radim na Ušće. Dobro, samo da vas pitam jedno što me zanima. Znači, da li neko od vas je razmišljao, to nam je rak rana, recite mi šta mislite o školstvu i o penzionerima, to nam je trenutno... Ja sam sve to razmišljao o premijeru, ja sam to razmislio i svi kažu kod mene u kraju matori ljudi su kod deca. I to da se lepo spoji u jedno ministarstvo. Naprimjer, otpustimo sve ove profesore, nastavnike i đake, stavimo u penzionerske domove, njih penzioneri uče, ti profesori su u penziji, oni ih uče i to uštedemo preko 37 milijardi dinara po mojim procenima. Bravo. Kad sam bio mali jedan komšija, znaš, to je bio penzioner divan. Stigao mi je mail, pečenje gotovo dole u konacima, tako. Ja predlažem, meni se malo sve ovo pomešalo, napravimo jednu malu pauzu. Ja ću na putnicu, a se vraćamo poslije, ja sutra moram na Rodos da se vratim. A neće ja? Sutra već? Kolega na Rodosu bio. Nema veze, imamo forum. A gde si bila? Sve si bila. Barbados u Grčkoj, isto. Barbados, to je u Grčkoj. To je ovde. Evo. Ja sam vidiš. Ja sam kupio kuću na Rodos prošle godine.